Dobrodošli u moj novi video na kanalu Moj svet biljaka. Ja sam Mirjana. Na kanalu Moj svet biljaka možete pronaći mnoštvo informacija kako o nezi orhideja, tako i ostalih sobnih biljaka. U ovom videu želim da vam pokažem dve moje nove orhideje. Upravo sam rešila sebe da malo počastim i da obradujem. I u ovim prelepim cvetovima orhideja uživat ću sigurno sa narednih meseci i po dana. Trenutno nemam nijednu orhideju koja je u cvetu, pa sam rešila sebe da počastim i da uživam u ovoj lepoti. Kao što vidite, prelepa orhideja, znači ima pupoljaka na vrhu, uživat ću u ovim pupoljcima, evo ima i ovde jedna bočna strana, vidite 3 pupoljka koje će se kasnije razviti i nadam se da će što duže ostati u cvetu i da ću uživati minimum meseci po dana ovim prelepim cvetovima i ovoj božanstvenoj lepoti. Evo i ova druga orhideja takođe ima još 4, 6, 7 pupoljaka. Nadam se da će se otvoriti u kućnim uslovima i da ću uživati u ovoj lepoti. Međutim, često se dešava kada donesete orhideju iz cvećare kod kuće da orhideja doživi neki stres i odbaci jednostavno ove pupoljke, ali nadam se da se to neće desiti u mom slučaju. Sada je baš onako toplo i temperature su baš više i nadam se da neće odbaciti pupoljke ova moja orhideja usled stresa, promene uslova, ali šta bude, vidjet ćemo. Kao što vidite, još su u celofanu, sad ću polako da ih otvorim, da vidite kako su lepše kada se otvore. Vidite, još je lepša celofan i na ovoj drugoj orhideji. Ovde je cena, možda nekog interesuje koliko sam ih platila, pa mogu vam reći da i nisu nešto previše. Orhideju ili 2 kutije cigareta. Samo da pogledamo, da vam pokažem, evo kako je lijepa, prelepi su cvetovi, božanstveni, Bože, ima li lepših cvetova od orhideja, mislim da nema. Prelepo, ovo je stvarno za uživanje. Lepota. Prelepo, stvarno. Sada da pogledamo kako izgledaju orhideje, to je korenje orhideje. Ja sam se trudila dok sam birala tamo, gledala sam, znači koren treba da bude zeleni, ali ili svetlo bele boje, ova je skoro zalivana, verovatno su je tamo zalivali pre nego što sam je kupila i korenje je zeleno, znači ovoj orhideji nije potrebno zalivanje. Vidite kako lijep koren, zelen, zdrav, listovi takođe su čvrsti, zdravi, lepi. Sve u svemu čini mi se da je dobar izbor. A ova druga orhideja, listovi su zdravi, čvrsti, zeleni. Evo ima i ovde jedan mali listić koji je počela da izbacuje orhidejica. Zeleno korenje, deluje ok. Ovde ima jedna malo suva grančica, jedna grana. To ću kasnije iseći. Već je trula. I kao što rekoh, nije potrebno zalivanje orhideja. Ima pronaći odgovarajuće mesto i neću ih zalivati narednih sigurno 7 i više dana dok se korenje potpuno ne osuši i postane bledo, svetlo sivo do bele boje. Kada korenje poprimi, tada je vreme za zalivanje. Bukvalno ko ovaj ispuni koren kada bude boja korenja u saksiji. I što se tiče nege, ne bih mnogo pričala, bitno je da im pronađete odgovarajuće mesto, da ne zalivate previše, da ih jednostavno pratite i bukvalno osluškujete i kada primetite da je potrebno zalivanje, onda zalivati. Nemojte ih previše seljakati s jednog mesta na drugo, pronađite im neko idealno mesto da je dobijaju što više svetlosti dnevne i nemojte samo preterivati sa zalivanjem jer može doći do truljenja korena i ne bih puno pričala o nezi orhideje. Na kanalu Moj svet biljaka možete pronaći mnoštvo videa na ovu temu, pa slobodno malo istražujte, ne bih da se ponavljam, ali svakako pratite svoje orhideje
i sve će biti kako treba. To bi bilo sve u ovom videu. Nadam se da će ovaj video nekome koristiti, da će poslužiti, da ćete uživati u ovom videu, u lepoti ovih orhideja. Pa slobodno nabavite i vi vama jednu orhideju, nisu skupe. Sada je letnji period pa su cene malo i niže u odnosu na prethodni. To bi bilo sve u ovom videu. Nadam se da će ovaj video nekome koristiti, da će poslužiti, pa zato ukoliko vam se svidio ovaj video, obavezno lajkujte, komentarišite, iznosite svoja iskustva i zapažanja na ovo i slične teme. Veliki pozdrav, uživajte u cveću i ovom toplom letu. Svako dobro vam želim do narednog videa. Sve najbolje.